Svečano je danas bilo i u školi Mladost, kompanije Dunav Osiguranje, filijala u Pirotu, u skladu s orijentacijom da bude društveno odgovorna kompanija, poklonila je deci iz te škole novogodišnje paketiće. Svake godine kompanija Dunav Osiguranje daruje deci najčešće sa posebnim potrebama, odnosno specifičnog zdravstvenog ili socijalnog stanja, novogodišnje paketiće. Na taj način pokušavamo da im bar malo ulepšamo ove novogodišnje božićne praznike i učinimo im sve radosnim i srećnim. Gosti su srdačno dočekani. Najveća nagrada za njih bili su osmesi i radost mališana. Zahvalni smo što su posetili našu školu. Mi godinama sarađujemo vezano i za osiguranje učenika i za osiguranje imovine u školi. Ali ovo je posebna prilika kad se bliže praznici, nova godina. Deca naravno vole da prime paketiće i vole da vide da neko brine o njima. Mislim, oni ne znaju možda da to pokažu na način na koji rade tipična deca, ali verujte mi da su vrlo srećni kad dođu kući i kad imaju priliku da vide šta su sve dobili. I mi na neki način vrlo poštujemo svakog ko se seti da dođe u našu školu, da nas obiđe i smatramo da svako ko je građanin grada Pirota i naše države vodi računa i brine da svakome bude dobro. Svaka čast i za ovu i za sve slične akcije. Opet se pokazalo da nečije malo za nekoga zaista veliko. Treba to stalno imati u vidu, a posebno u vreme praznika i darivanja.